Tina i Barbara su mi, što se toga tiče, strašno razočarenje. U smislu, ne da bojkotuju zadatak, ali da imaju svoju reč i svoj stav. Da kažu, stani malo, mislim, čekaj, pa ovo je igra, nećemo mi da ne kažemo baš dobar dan i dobro jutro ili doviđenja. Znači, da nemaju svoj stav i svoju reč koliko god da su to o tome pričale.